bila da si izašla. Kao Tarantino film, otprilike tako izgleda glavna junakinja. Da, znam. Mislila sam da je kao Halle Berry, ali može i Kill Bill. Uvođenje COVID pasoša, da li te to plaši zbog ljudi koji će doći na tvoje nastupe? Kakav stav imaš prema tome? Ne plaši me, volim da poštujem sve mere opreza i tako će ostati. Jel to znači da si vakcinisana ili... Da, to znači, da. Dita, figura ti je na savršenstvu, zaista frizura, sve novo, sve onako novo, staro, tako da... Novo, staro, dobro si rekao, da, jeste, hvala puno, uspela sam da dobijem koje kilo, pa sam malo promenila frizuru i tako, promenila sam malo imidž. Uče letos, tako da, bilo je fenomenalno atmosfera i sve, tako da... Da li planiraš svoj koncert neki, eto, sljedeće godine, kada počne ovo stvaranje? Pa, iskreno da bude, mislim da je baš rano za koncert, pošto još nisam izbacila ni svoj prvi album, verovali ili ne. I nemam dovoljno pesama, inače bih verovali. Da li će reakcija publike? Jesam i stvarno je bilo fenomenalno. Zato što su pevali svaku pesmu od početka do kraja. Mislim, jes da nemam puno pesama, ali i to, i tih 7 su pevali od početka do kraja. Edita, posljednji put kada smo pričale, ti si mi rekla da tvoj novi album rade drugi ljudi, ne radiš ga ti. Da. Sad, pošto si rekla da nemaš dovoljno pesama, da li se možda nešto promenilo pa ti ipak odlučiš da napišeš pesmu za sebe? Pa možda se nešto međuvremenu dodatno dogodi, ja se nadam tome i volela bih, ali ne opterećujem se previše, samo mi je bitno da bude dobar tim ljudi i da to bude kvalitetno i da ja budem zadovoljna i da to lepo zvuči. Jesi zakazala novu godinu i pod kakvim uslovima? Nisam još. U pregovorima smo ovih dana, tako da ću imati krajnju informaciju, ja se nadam, do kraja, ne ovaj, nego iduće nedelje. A znaš od prilike da li će biti manje ljudi, manje kapaciteta, na koji način će funkcionisati taj set? Pa iskreno da budem, da ne pametujem sada mnogo, ne bavim se tim delom posla, to ostavlja menadžmentu i tako da meni je samo bitno da sve bude po PS-u, da svi budu ispoštovani, da ništa ne bude van okvira moralnih nekih načela i nečega što nam je prepisano, tako da to mi je jedino bitno. Sve ostalo, da će biti veći prostor, manji prostor, mogu da pevam i pred 50 ljudi, i pred 155 i pred 20.000, isto mi je. Jel često kasniš, generalno? Ja sad nisam kasnila, došla sam na vreme. Nama su rekli u pola jedan. U pola jedan počinjem da pevam. Sad je jedan. Pola dvanest. Pola dvanest, a što su vam rekli, da dolazim u pola jedan? Da, u pola jedan. Ne znam ko mi je rekao, danas sam dobila poruku od vozača da dolazim u mene u 10 do 1. A reci mi, da li imaš u pripremi neku novu pesmu pre albuma? A da, apsolutno, da. Pa ja i ne verujem da ću album izbaciti kao odjednom, prosto nije situacija. Mislim da jeste finansijska situacija kao na nekom zavidnom nivou, opet bih razmislila da li bi to radila odjednom, zato što posmatram svoje pesme kao remek dela na neki način i jednostavno ne bih želila da kao tim utiskom pokvarim možda i jedna drugu i... Šta sam sad rekla? Ne bih voljela da jedna drugu uguši, znači da jedna pesma drugu uguši. Znači imam tremu. Šta i ko najviše može da utiče na tvoje raspoloženje? Pa svašta, iskreno, da budem. Nisam jedna od onih koja kao potencira da samo mogu najbliži da me nešto poremete. Mogu da me poremete razni, ali nedavno sam pročitala jedan zanimljiv citat gde kaže, samo zamislite da vam se ta osoba koja vam u tom trenutku možda smeta obraća na nekom drugom jeziku, da vam na kineskom govorite stvari koje vama ne odgovaraju, vi nećete razumeti šta je i neće uticati na vas, tako da je sve do nas. Tako da je do mene. I to, ništa. A kad smo kod isplativosti albuma, da li od monetizacije na YouTube može da se živi? Može, naravno. Mislim, sve u zavisnosti kakvi su vaši kriterijumi i kako živite i od toga sve zavisim. Može i naravno bitno je i kakav ste izvođač za koju ciljnu grupu snimate muziku, da li to ide na kvantitet, na kvalitet ili kvantitet i kvalitet, zavisi. Ja, kao ja lično govorim u svoje ime, ne bih mogla da kažem da mogu da živim od toga, zato što jednostavno nisu to te takve brojke, a i nekako ne razmišljam o tome, ne idem baš, volela bih, naravno, to mi je negde kao cilj, ali nije mi primarno, više mi je da bude kvalitet i da
imam svoju odabranu moju publiku, moje ljude koji mene slušaju i muziku i to je to. A da li Instagram shvataš kao biznis i na koji način gledaš koga ćeš reklamirati? U zavisnosti kako se probudim, jedan dan sam poslovna i odlučna da sakrijem svoj privatan život, onda jedan dan sam nestašna devojčica koja voli eto, da kao sad se pokaže kako sam ja, jel te, prirodna, neposredna, pa sam jedan dan nabeđena, nešto sam se probudila, sva bitna. Mislim, zavisi koji svaka žena, nije to samo kod mene, to je vjerojatno i kod vas. A kako biraš koga ćeš reklamirati na Instagramu? Da li na osnovu cijene, kvaliteta, da li zapravo probaš te proizvode? I iskreno ću biti, uvek imam tim ljudi koji mi pomaže vezano za tu vrstu odluke, vezano za sponzorstva, ali na kraju, naravno, uvek prođe kroz moju odluku. Jesi rekla nekad ne? Jel možda mi kažeš koja je to delatnost od prilike koje si rekla ne? Pa svašta nešto što nije u mom okviru negdje gdje se kosi sa nekim mojim načelima. Sad ne bih znala, ne bih mogla da ti izvojim, jer sami ti bih i otkrila kompanije. A... Ne, da li je to u pitanju kozmetika, da li su pića, da li su lokali, šta je? I kozmetika, i pića, i lokali, da. Iskreno, da, pa mislim, realno.